Kad smo rekli impresivni, zanimljivi gosti, jedna devojka koju ste upoznali u prethodnoj sezoni Zvezda Granda. Ne možemo bez Zvezda Granda, obrni okreni. Na kraju ćemo svi pevati u Zvezdama Granda. Devojka koju ste zapamtili po jednom simpatičnom nadimku. Ona se zove Cipka, iako se u nekim svojim dokumentima još odaziva na Aleksandra Tatić. Dobrodošla. Bolje vas našla. Cipka kao onaj krem, je li tako? Da, kao onaj krem, po tome sam dobila nadimak. Previše si jela tu čokoladicu i krem ili... Previše da sam dobila nadimak. Zato što su ljudi, kada pričamo o tebi, vrlo interesantni znati, jel te? Da li si Čipka ili si Cipka? Jeste. U pravu si, uvek je tu dilema da li je kukica ili... Dobro, ali nešto se dešava, da, nešto se dešava i to ono što daje... Ali u svakom slučaju je upečatljivo i... Tebi je bilo simpatično, pa si i ti usvojila i negde... Pa jesam iz detinjstva još, imam taj nadimak i onda sam ga ostavila. Kako si došla na ideju da ga formiraš? Da bude estradni. Da bude estradni. Te neko pitao ili imaš neki nadimak, ajmo sada da se dosetimo? Pa kad sam se prijavljivala, bilo je ono da se upiše ime, prezime, nadimak, tako da sam ja iskoristila sad i za ovaj posao taj svoj nadimak. Nisam ga Nemoj da se javi autor nadimka da traži svojih 5% sad, pustiti. Dok je 500 je dobro. Moja si karta za sreću, kaže Cipkina prva pesma. Jedan vrlo zanimljiv spot gde ona pola anđeo, pola đavo, u crvenom, pola je crvena, pola je bela, pa izaberite polovinu koja. Mada ako si kao na Eurokrem, trebalo budu dve druge boje. Jeste, crno-belo, da. Kakve su prve reakcije na pesmu? Kako si ti zadovoljna? Pa dobre su reakcije. Zadovoljna sam, ljudi onako to stalno šeruju, slušaju. Evo, prešla sam i 1 milion baš juče. Tvoj prvi milion, dobro. I pravo u Grand Magazine, sviđa mi se postavka. Normalno, kod vas, tako je. Postala si i crnka umeđu vremenu. Jesam, koja je kumovo toj promjeni? Pa ja najviše volim crnu boju. Stvarno? I onda sam, mislim, boju kose, tako da sam se vratila. Dugo sam bila crnka, pa sam nešto eksperimentisala. I kakav je život sada kada si crnka? Šta se to promenilo? To znači da treba budem pametnija. Ne, ti si bila s Međokosa, koliko se ja sećam. Brineta si bila. Jesam. Ovo će znači ovako do kraja emisije padati, ali dobro, to tako mora, valjda. Samo ti priča, ne obaziri se i ja se igram. Pa kao crnka bila sam, menjala sam stalno boju kose, bila sam i plava jedno vreme, ali crno je nekako moja boja kose. Često polemišu o tim promjenama boje kose ili generalno frizure kod žena. Da li kod tebe to ima neki smisao, skrivenu poruku ili želju ili prosto samo uživaš u tome kada je fizički izgled u pitanju? Pa nek bude da uživam u tome. Nisu neka očekivanja velikih promjena životnih, emotivnih i slično? Nisu, nije to u pitanju. To je sve kako treba, koliko sam ja shvatila. Tu ništa ne bi dirao što kaže čovjek. Ne bi ništa menjali. To je nebitnije. Što se tiče karte za sreću, ko su autori? Videli smo i Miru Škorić na snimanju spota, videli smo brojne i kamere i veliko interesovanje javnosti generalno. Jeste, Mira je bila na setu, došla je da me podrži. Kada sam snimala, autori pesme su Saško Nikolić, muzika i aranžman, i Milan Miletić, tekst. Mislim, onako baš jedna proverena ekipa. Proverena ekipa i pesma prava za tebe. Jeste, prava. Prva karta za sreću i... Znamo gde si za Novu godinu, mislim da si u Beogradu. Jeste, Sava centar. Kako je to priča u Sava centru? Šta će se organizovati? Pa dvorana Sava centra. Ti i još ko nastupa sa tobom? Ja i Stefan Petrušić. Pa lepo, znači novogodišnja noć. Obaveštena, to je sve što znam za sad. Jel pripremate repertoar, nešto, jel već u pripremi ili samo prepuštate? Pa pripremamo polako, pa ćemo vidjeti sad. Ima još vremena, tako da... Gdje ti inače najčešće nastupaš? Jesi u Beogradu? Mogu li da te čuju i Beograđani ili si negde više u dijaspori? Pa mogli su tokom leta. Bila sam u Beogradu, a sad sam bazirana sam na veseljima. Privatne zabave, znači pričamo o tome. Više imaš ovde u regionu ili, ne znam, Austrija, Švajcarska? Pa za sad je to ovde na našim krajevima. Makedonija je bila jedino preko granice. Znači region Balkana u svakom slučaju. Šta najčešće pevaš na nastupima? Mi smo u takmičenju mogli da te vidimo u najrazličitijim izvedbama. Jeste. Sada šta ono što tebi lično leži i šta ono što publika traži kada si na nastupima? Pa publika iskreno najviše voli te narodnjake i to se očekuje od mene. Ili imaš neki svoj omiljeni narodnjak? Pa imam ih mnogo, baš mnogo. Volim tu narodnu muziku i pevam sve. Počinjem sa nekim novitetima, ono što je moderno, u trendu i naravno tokom večeri sve to pređe u narodnjake, tako da...
Sad jedna specifična ženska priča kreće od ovog momenta. Kako održavaš liniju, budući da kreću slave, veselja, ne znam. Sve to nešto gde se mnogo jede i kasno je. Jeste. Pa moraš da jedeš da bi mogo da pevaš, da bi imao snage. Znači, Jeste, ne može, da, da li prazan hoćeš ili stomak. nećeš, baš tako, ne može se peva na prazan stomak. Jeste, ali održavam ono šta znam, malo više sam smršala pa moram evo da se malo vizuelno Zato nosiš te široke proširim. stvari, da. Da, nemam neki problem sa hranom i to slatko izbjegavam. Nadimak je samo ostao od toga. Od slatkiše ostao samo Slatkoće, nadimak. samo nadimak. Jeste, tako da vodim računa što se ishrane tiče, treniram, ne pijem alkohol, Svaka čast. ponekad možda nešto, ali to je banalno. Neki šampanje. Minimalno. Da, neki prosecco i tako dalje, ali vodim računa. Vratimo se sada malo na Zvezde Grande. Kada si bila u takmičenju, negde si ostavila i zbog nadimka, ali i generalno poseban utisak. Koliko ti je sve to teško palo i sada kada se osvrneš, kakav je tvoj pogled na celu tu priču? Jel bi sve ispočetka isto uradila, da možeš da ponoviš i kada vidiš sebe onako, jel imaš neke te zamerke, kritike prema sebi ili si zapravo zadovoljna? Pa jako sam zadovoljna učešćem. Ovo mi je bila prva sezona i posljednja. Tako da prezadovoljna sam zaista kako je sve to teklo. Mentor mi je bila Viki, kao što znate. U Tursku ti je ispratila Bekuta na snimanje spota. Viki je ispratila. Ja sam i Bekutu vidjela. I Ana Bekuta je ispratila svog kandidata, a Viki svog, tačnije mene. Znači, okupila si ceo žiri na jednom mjestu, skoro pa ceo žiri. Svi Pa su da. se vrtili oko tebe, nije ni čudo što si našla kartu za sreću. Jeste, izgleda da sam je našla. Tako da u takmičenju je zaista bilo jedno divno iskustvo i rado bih ponovila sve. Ali nemaš potrebe, pošto si našla svoju kartu za sreću. Jeste, našla sam i sad sam tu sa vama da to promovišem i idemo dalje sad. Snimamo pesme, spotove. Imaš još pesama u Imam toj već nekoj jednu ponudi, dobro. spremnu na pola. Dobro Treba radiš, da je znači. završim, da. Pa sam mislila početkom sljedeće godine da Dobro, to početak završim, sljedeće da. godine za otprilike 2 mjeseca, Pa da. tako da tu smo. Nema odmora. Sve će to ići vrlo brzo i vrlo lepo. Hvala ti puno što si Tako je. bila naša gošća. Hvala danas. Da i ostaneš vama tako najlepše. slatka kao što si i sada. Hvala I tu također. kartu za sreću sljedeći put u 2 primjerka, molim te, za mene i za Miru. Moram. Hvala, Moram najlepše, to mnogo obezbediti. sreće i uspeha ti želimo i Hvala. čekamo te sa novitetima. Hvala Slušamo puno. kartu za sreću za kraj razgovora. Moja si karta za sreću, bez tebe živeti neću. I preko pakla do raja, idem za tobom do kraja. Moja si karta za sreću, malena kuća u cveću. Samo me voli do neba, to je sve što mi treba.
tebe živeti